Agamemnonove priče. Zagonetna smrt mlade Beograđanke. Priča Jovana Antonijevića. Verica Galijatović je umrla pod neobičnim okolnostima. Istraga još traje. Krenuli smo tragom te vesti i naišli na dve istine o jednoj smrti. Glas joj je bio zvonak i jasan. Govorila je brzo, bez zastajkivanja, sigurna u ono što kaže. Da, ja sam Ines Matesi, koja je videla Vericu onoga dana kada je umrla. Bilo je strašno. Onaj Pasudeti je zaista pravi gad. Uostalom, sve sam ispričala i policiji i novinama. Jadna žena. Terao je na prostituciju i nalazio je klijente, a posle je sve pare uzimao. U poslednje vreme je mnogo pila i pušila. I stalno je uzimala sredstva za smirenje. Kako sam upoznala Vericu? Kupila sam od nje farmerke po nižoj ceni. Povremeno sam navraćala kod nje, a nekoliko puta smo izašle kada mi se poverila o svom životu. Bila je to divna žena. Divna žena da bi tako završila. Strašno. Da, sve se tačno onako dogodilo u stanu kako sam izjavila u policiji. Drugo ne bih imala šta da kažem. Tako nam je ispričala 73-godišnja Ines Matesi, jedini svedok koji uporno tvrdi da smrt mlade Beograđanke Verice Galijatović u Trstu nije bila prirodna. Prema pedantnim nalazima lekara Tršćanske bolnice, Verica je izdahnula u petak 6. avgusta 1982. godine u 19:10 po lokalnom vremenu. Ni za kakvu pomoć vremena više nije bilo. Kola hitne pomoći su je odvezla čas ranije u besvesnom stanju, a kraj nje je bio i Ernesto Pasudeti, njen prijatelj i stanodavac sa kojim je živela. Rekao je samo da joj je pozilo i da on pojma nema od čega. Lekari su lako ustanovili razlog smrti. Verica je umrla od moždane kapi. Bila je mlada, nije nikada osjećala neke tegobe koje bi nagovestile bolest. Ali smrt ne bira po godinama ili lepoti. Imala je 34 godine. Sve bi se najverovatnije završilo na suzama njenih najbližih, jednom čituljom u novinama i sahranom, da već sutradan na vrata stana Ernesta Pasudetija nisu zakucali inspektori Tršćanske policije. Pasudeti se obreo u zatvoru pod sumnjom da je ubio Vericu Galijatović. Izjava starice Ines Matesi, koja se to pre podne zatekla u stanu Pasudetija, kada je Verici pozlilo, teško ga je teretila. Tog petka, oko 10 časova, ispričala je Ines policiji, zatekla je Vericu kako se previja od bolova na krevetu. Pasudeti je mislio da je pokvarila stomak ili da je reč o nekom trovanju hranom, pa je počeo da je naliva mlekom ne bi li povraćala. Kako mu ta intervencija nije uspela, ponovio je sve isto sa kafom. Krevet je, tvrdi Ines, bio natopljen mlekom i kafom. Ines je molila Pasudetija da pozove pomoć, ali je on odbio rekavši da će Verici biti bolje. A onda sledi najmonstruozniji deo Inesine priče. Onda je on Vericu svukao i silovao u mom prisustvu, pošto je prethodno na pod stavio dušek. Htela sam da odem, jer to nisam mogla da gledam, ali nije mi dao. Pobegla sam na terasu, ali me je vratio. A tek predveče, iskoristivši trenutak njegove nepažnje, uspela sam da pobegnem iz stana. Držao me je zatvorenu najmanje 5 do 6 časova. Tek predveče, Pasudeti se, videvši da Verica umire, odlučio da pozove hitnu pomoć i sam pošao sa njom u bolnicu. U zatvoru 42-godišnji Ernesto Pasudeti tvrdi da nije tačno ono za šta ga Ines optužuje.
Istina je samo da sam pokušavao da je povratim mlekom, kafom i limunom. Ostalo nije tačno. Nisam je silovao. A gospođa Ines je mogla da ode kad je htela. Svedočenje Ines Matesi je uzbudilo tršćansku javnost. Da li je moguće da jedno ljudsko biće može da radi takve stvari? Neki su čak skloni da ne veruju u njenu priču, jer navodno starica je izlapela. Čak ne baš uvek zdravog razuma, a u policiji pred novinarima se pojavila u modernoj žutoj haljini bez rukava sa velikim šeširom na glavi i srebrnim lančićem na zglavku noge. Ipak, Ines Matesi ne odstupa ni od jedne jedine reči. Čak je znala i prilično mnogo detalja iz Veričinog života koji drugima nisu bili poznati. Da ima samo majku i sestru, da joj je otac bio oficir koji je poginuo u automobilskoj nesreći, da je došavši u Italiju prvo bila u Milanu, a zatim u Trstu, da je bila prijateljica visokog funkcionera tršćanske kvesture, sve dok nije došla do Pasudetija. Znala je Ines još štošta, a to nedvosmisleno ukazuje na to da se viđala sa Vericom. Uostalom, Pasudeti i sedi u zatvoru zbog mogućeg ubistva, nasilja i navođenja na prostituciju. A najmanje za šta mu može biti suđeno to je nepružanje pomoći gotovo 11 časova. Autopsija je pokazala, to još uvek nije zvanično potvrđeno, da je smrt ipak bila prirodna, aneurizma ili krvarenje u mozgu. To je čak tvrde lekari, a trojica su istraživala sve faktore koji bi mogli da dovedu do smrti. Kod Verice je bila urođena mana. Na telu nema povreda koje bi ukazivale na neko zlostavljanje, mada je utvrđeno da je u posljednja 24 časa života Verica imala seksualne odnose. Da li taj nalaz ide u prilog priči koju uporno ponavlja Ines Matesi? Porodica je o Veričinoj smrti saznala iz novina. Majka živi u Beogradu. Užasnuta je u najcrnjem očajanju. Ona je poznavala Pasudetija. Znala je da kod njega Verica stanuje. Čak je u tom stanu 2 puta bila u posjeti kod ćerke. Zar je moguće da je onaj ljubazni čovek odjednom postao takav monstrum? Verica ga je poznavala gotovo 10 godina, priča majka. Ne znam šta da kaže. Za njega je uvek govorila: Tino je, mama, moja prijateljica, zato što je, bar tako nam je Verica kazala, bio homoseksualac. I besmisleno je da ju je silovao. Ne, u to ne mogu da verujem. Veričina sestra, lekar po profesiji, koja živi s mužem i 2 dece u Sloveniji, takođe veruje u izveštaje tršćanskih kolega. Čim sam saznala za Veričinu smrt, bila sam u Trstu i razgovarala sa lekarima u bolnici, zatim sa bolničkim kriminologom, a išla sam i na identifikaciju. Zaista ne mogu da sumnjam da je nešto drugo sem prirodne smrti. Uzalud, 2 žene u crnini u malenom stanu na Novom Beogradu pokušavaju da u sećanju otkriju nešto što bi možda pomoglo da se objasni iznenadna i po svedočenju Ines Matesi stravična smrt njihove Verice. Italiju je obožavala, oduvek, priča sestra. To je za nju bila zemlja sreće, sunca, lepote. Verica je bila pametna, veoma načitana i kada je čovek slušao u društvu, imao je utisak da je iznad ostalih. Pasudeti je jedino ime koje je uvek pominjala. Kad god bi nešto trebalo da joj javimo, činili smo to na njegovu adresu. Nama je pričala da u Italiji radi. Jedno vreme je bila zaposlena u trgovini, zatim u bolnici, a u poslednje vreme radila kod Pasudetija koji je trgovao odelima. Vodila mu je knjige, pomagala u poslu. Bar tako nam je govorila. Kad bismo joj kazali da se vrati, odgovorila bi: meni je tamo dobro. Lakše zaradim nego ovde. Nikad nijednu lošu reč o Pasudetiju, kaže majka. Uvek bi rekla: on je, majko, divan i dobar čovek. To bi bilo sve što znamo. Odgovor na pitanje ko je Pasudeti i da li je zaista monstruozni ubica ili žrtva nepouzdanog svedočenja
potražili smo u Trstu kod doktora Serđa Petruzina, šefa tršćanske policije. Primio nas je ljubazno u skromnoj kancelariji tršćanske kvesture, gde su radni sto pretrpan papirima, mapa Trsta na zidu i mala klub garnitura u uglu bili jedini nameštaj. Po prvim iskazima izgleda da je reč o prirodnoj smrti mlade Jugoslovenke, objašnjava nam dr. Petruzino, dodajući kako je bespotrebnu prašinu oko svega digla štampa, preuveličavanjem, karikiranjem izjava pa i pojedinim netačnostima. To se, znate, desilo u petak uveče i kako nisu imali mogućnosti da sve provere, novinari su onda pisali o svemu i svačemu. Ipak ste uhapsili Pasudetija. Da, na osnovu indicija da su se u kući događale nenormalne stvari. Znači, on je u zatvoru samo zbog indicija. Pa ne baš tako, jer kada je Verici pozilo, nije joj pružio pomoć. Da li su otkriveni bilo kakvi tragovi nasilja? Ne. Da li je tačno da je Verica bila prostitutka, kao što piše tršćanska štampa? Ja u to ne verujem. Mi sa njom nikada nismo imali nikakva posla. Da se bavila prostitucijom, tvrdi samo svedokinja. A to je, znate, jedna stara žena. Da li je Pasudeti bio homoseksualac? To ne znamo. Ali smo utvrdili da nije sasvim normalan u seksu. On je takođe bio, tako reći, nepoznat policiji. Jednom smo samo intervenisali kada je majku zatvarao na terasu i zlostavljao je. Inače, znamo da su kod njega nekoliko puta odsedale devojke iz inostranstva. Znate, on je i davao u zakup sobe za susrete. Šta ste još utvrdili povodom smrti Verice Galijatović? Pa, tačno je to da je davao mleko i kafu, da je stavljao u kadu sa hladnom vodom. Čak je i nestručno pokušavao da joj ispumpa želudac. Zbog toga će i biti optužen. I to je uglavnom bilo sve što nam je doktor Petruzino rekao. Ispričao nam je još da je Verica živjela s jednim čovekom pre nego što je počela sa Pasudetijem, da je on bio oženjen pa razveden, da je bez profesije i da povremeno trguje odelima i konfekcijom. I još nam se izvinio što nam ne može sve reći, naročito o silovanju, jer istraga još nije završena. I pored svih lekarskih nalaza, pored svedočenja i dokaza, neke činjenice niko ne pominje, a one se teško mogu zaobići u rasvetljavanju svih okolnosti pod kojima je živela i umrla Verica Galijatović. Sve neprilike počinju u času kada ona krajem proleća prelazi da živi kod Pasudetija. Da li je igrom slučaja ili je to neka sudbinska povezanost? 6. juna je prijavila nestanak svog pasoša. Nikada nije nađen. Da li ga je izgubila ili se sa tim dokumentom dogodilo nešto drugo? Iako su se novine i svedoci trudili da što više podataka pruže o pokojnoj Verici, niko ne pominje Pina Seriku, čoveka s kojim je Verica živela pre nego što je otišla Pasudetiju. A on se, po nekom redosledu stvari, nikako ne može preskočiti. S Pinom ne samo da je živela, nego je dolazila u Jugoslaviju. Poslednji put da bi glasala. Jednom se čak u maju poželila telefonom svojima kako joj je Pino uzeo pasoš i tražila da joj iz dokumenta pribave njegov broj jer ga nije znala napamet. Posle im je javila da je sve u redu, da bi već 6. juna prijavila nestanak pasoša. Zašto se nigde ne pominje taj visoki funkcioner tršćanske kvesture o kojem je Verica izvesnim osobama u poverenju pričala? Kada je poslednji put iz Beograda krenula za Trst, Verica je ponela celo pokućstvo. Lonce, šerpe, kristalne čaše, posteljinu, garderobu, lične stvari. Kada je njena sestra, u pratnji 2 policajca sa odobrenjem kvesture, došla u Pasudetijev stan da uzme njene stvari, našla je samo jednu bluzu, nešto rublja, neseser i sandale. Pod krevetom je našla njen prsten, obična bižuterija i ništa više. Ni traga od onoga što je Verica iz Beograda ponela. Da li je Verica uopšte i živela kod Pasudetija?
ili je samo povremeno dolazila da prenoći. U Pasudetijevom stanu je takođe ostala i jedna veličina slika u društvu s nekom ženom, brinetom starom oko 50 godina. Bilo je još dosta fotografija te žene, ali same. Policajci nisu dozvolili sestri da uzme ni jednu od tih fotografija. I konačno, zašto je pokojna Verica, u slučaju da joj se nađe pasoš, stavila adresu u Via D'Amici, kad tamo nije živela? Tamo se ne nalazi ni kvestura, niti pak kakav pansion u kojem bi stanovala. To je jedna sasvim mala ulica u starom delu Trsta, u kojoj niko nije znao za Vericu. Istraga o svemu ovome zasad ćuti, ali sve to pokazuje da se oko Verice Galijatović stvorio neproziran veo misterije u kome sve može da bude i jeste i nije. Dokaza, bar zasad, kako nam je rekao doktor Petruzini, onih pravih nema, a Pasudeti ipak sedi u zatvoru. Zna se samo zašto. Zbog neukazivanja ili možda je bolje reći nestručnog ukazivanja pomoći. Možda ubistvo ponekad može i tako da se naziva. Zavisi samo kako se gleda na stvar. Jer kako se drugačije može objasniti istraga koja se protiv Pasudetija vodi zbog nenamernog ubistva? A to se baš nikako ne može složiti sa izveštajem o prirodnoj smrti. Ili je jedno, ili drugo. Trećeg nema.